Evo ga. Evo šta sam upecao, samo salate. Pogledajte ovo. Peršun, salata, bosiljak i ostalo. Znate mi riba neće doći. Ima i ruzmarina malo. I ruzmarina i da ne kažem šta, pičvajza i to ostalo. Sada doping krećemo. Igla. Samo na iglu, ej. Juj. To. Evo ga, dali smo sve od sebe. Bravo, majstore. To je to.